Posle uskršnjeg porodičnog ručka, oni koji su želeli da radost ovoga hrišćanskog praznika podele sa prijateljima, komšijama, sugrađanima, okupili su se na trgu kod pošte. Deca su bili glavni akteri uskršnjeg običaja da se vidi čije je jaje najjače. Organizatori i ove godine su Kancelarija za mlade i Udruženja žena, ispred kojih Slavica Rodić objašnjava. Ovaj put smo spremili lepe nagrade, želimo da to pređe u nekakav, ajde da kaže se, tradiciju, ali tradicija treba jako puno godina, skromni smo, tek je četvrta godina, zadovoljni smo, ima dosta dece. Ovo rade žene Inđije, znači žene različitih organizacija, a zdušno nam pomaže i onaj teži deo radi Kancelarija za mlade, odnosno omladinci i omladinke. Mi šta smo poželeli, ja i moje saradnice, da nešto lepo uradimo na taj divan dan. Znači, posle nekog porodičnog ručka, uskršnjeg, da okupimo decu. Deci smo priuštili neko zadovoljstvo, lepo, taj dan je radost davanja, radost. Želeli smo to priuštiti deci. I sad ima puno zainteresovani da rade u toj akciji. Opet su žene umesile kolače, ofarbele jaja. Mislim da će to biti još lepše idućih nekih godina. Eto, na našu radost, a posebno na radost deca. Više od 150 mališana prijavilo se za ovo posebno takmičenje. Radost učestvovanja je veća od pobede. Ipak, Dejana Orelj je imala najjače jaje, a Aleksija Panić najviše pobeda. To su pobednici do 10 godina, a među starijima do 15 godina Miloš Gazdić je na kraju imao najjače jaje, a Tijana Neštinac iz 12 okršaja izašla je kao pobednik.